Udruženje žena Rajka Borojević iz Lučana broji nekoliko članica različitih opredeljenja i veština kada su poslovi domaće radinosti u pitanju. Vera Rakićević pravi igračke na malo drugačiji način, utkajući im ljubav i posvećenost, naročito kada su po porudžbini. Pa čitav život volim da radim neke ovako, ranije sam i crtala, slikala, sad je to sve prešlo na decu, one su završile školu i onda su tu kreativnost koju želim da iznesem iz sebe, ja radim tako što vidim na televiziji, vidim u novinama, vidim i na internetu, na društvenim mrežama se također može naći sve i svašta i ono što mi se sviđa to radim. Počela sam sa korpicama, sa ovim, evo ovako što vidite ovdje, to sam krenula sa pamučnim petljama, nešto sam od toga radila, pa onda me to nije mi interesovanje više bilo tu, nego sam krenula posle da radim, da heklam bluze, torbe, evo imam gore par nekih torbi koje su ostale, inače sve sam to, i onda fokus je na igračkama. Igračke najviše volim da radim i sad se bavim sa džemperima, sa nekim detaljima koji mogu da se iskoriste na stare dukseve, na stare džempere, na kape. Recimo ako se negde probuši džemper ili napravi se neka fleka, može da se to prekrije sa tim nekim anegdotama, što bi ja rekla, veselim nekim likovima. Sad trenutno je žaba u pitanju tu. Ja ne idem ciljano da prodam. Ne idem ciljano da prodam, već da se to svidi. Da se svidi detetu koje dođe da vidi, jer sam puno situacija je bilo kad sam ja vidim dete dođe, uzme i zagrli i onda mora tata da kupi. Ne vredi. Onda to je ono nešto što je najlepše. Sve je ovdje u ovome, i u pletenju, i u vezu. I ima tu raznih kombinacija. Ima i rišelje rad, punjenje vezom, pa posle se to kad se, vidite ovo kako je to tu, isto to se sve lepo opkroji, pa se radi. Vidite kako to bude lepo. Izrada na prvi pogled izgleda jako komplikovano. Detalji i dodatni elementi su ti koji čine igračku zanimljivom, ali ima i prostijih predmeta poput korpica, kapica. Sve je teško, mora da se shvati kako se to od početka radi. Korpica mora da ima čvrstinu od dna da bi držala gore, jer ako uradimo dole da bude labavo, ona će vremenom i pranjem da promeni svoj oblik. Tako da nije problem uraditi ni korpicu, ni apsolutno ništa. Najjednostavnije su ove muške kape. One se krenu ovako dužina, kolika nam treba dužina, i radi se tako 65 reda i na kraju se zatvori i ovdje se skupi u krug, kao magični krug. I jednim koncem i onda se to povuče i zategne. To su najjednostavnije, a opet su praktične jer se ovako vidite kako se lepo rasteže. Igračka, svaka igračka mora da se uradi glava, telo, noge, oči, pogotovo oči koje ja sad trenutno ne radim ove veštačke, nego radim što se za malu decu kupuju i onda ja to radim vezem. Negde uspem lepo da uradim, negde ne, ali to je u suštini to. Doduše, ja uglavnom domaće životinje ovde imam medu, ali uglavnom tu je patka, evo spremila sam ga za trubu, sa trubom, prasad, ovčice, lisicu sam jednom uradila i nisam više, inače je mnogo lepa za rad. Majmune, dobro, to nije ovde. Imamo i klovna, neizostavan je. On je omiljen za mog supruga, on je tražio to da mu uradim, da ne idem na sabot trubača bez njega. A njega sam ja uradila za jedan dan. A najviše mi je vremena oduzela
ove tušnice. Svoj zanat ispekla je kao veoma mlada, zahvaljujući specifičnoj situaciji koja je zadesila. Bila sam prinuđena da to radim. Kad sam bila školarac, završavala sam srednju školu, imala sam jednu tešku saobraćajnu nesreću i onda sam bila prinuđena, 2 godine sam bila po bolnici, 7 operacija, 14 preloma, a onda se zamislimo, borac moraš da budeš. Moraš da imaš takvu volju čeličnu da se izvučeš iz svega toga. I onda ja sam tad počela to da radim. Nije bilo ni telefona, nije bilo ništa. Bile su tu moja mama i moja tetka. One su mi to sve pokazale. I ja sam im zahvalna za to. Sad me interesuje tkanje. Pošto sam sad u ovom novom udruženju i to me tkanje interesuje, ima mnogo lepih stvari da se, pogotovo za mlađi svet, da se uradi. Šalevi, jakne, svašta, šta god hoće. Razne tehnike se koriste. Tako da, nemam sad trenutno ovdje da vam pokažem, ali ću vam jedne prilike uraditi i pokazati. Udruženje pruža ženama iz seoskog područja podršku ka izlaganju i prodaji svojih rukotvorina. Krećemo se, družimo se. To mi je izumni ventil. Ovdje se radi, vidite, mi smo ovdje u planini, ovdje su kao na Pešteru uslovu kad bude sneg i kad je led. Ne može se izađe na stepenice, kamoli. I onda šta da radimo? Kako svoje vreme da popunimo, a da to bude nešto što će i drugima da se svidi. Mogu ja da uključim televizor, nije problem. Meni to posle ugasim. Šta sam uradila? Ništa. Ne vidim ništa da sam uradila. Uradila sam sad, evo, radim kapu i to će neko da nosi. I to je meni zadovoljstvo. Eto, ovu jednu kapu kad uradim mušku treba 100 grama vunice. Znači jednu vunicu kupim u pozomanteriji i ona je to. To je sva cena koštanja njena. Eto. I ima jedna pozomanterija koja je poprilično širok asortiman. Kad odem kod dece, ja onda nakupujem toga. Vreću puno koja na leđa i dođe. I onda se za jedno mjesec dana ja mirna sam što se tiče materijala. Ovo je s ovim punim igračke, to sam vam donela da vidite. Ovo su te veštačke oči nekad kad sam u brzini, kad moram više da uradim igračaka. Ja gledam da materijal se ugradim, a što se tiče ovih cene rada, to ne može da se plati. To ne može se plati, to je ljubav. Malo se nadogradim, ništa posebno. Verujte mi, puno sam poklonila igračke i to meni je puno srce ka to. Jer sada vam ja kažem, decu smo oškolovali, sad radim ono što volim. I ne radim zato da bih zaradila. Malo padne, ne kažem ja. Padne, kapne parica. Lakše je uraditi veliku igračku nego manju. Sitniji su detalji, više treba vremena i ne sme da se vidi kad se ušije, da se onaj konac sa kojim se ušiva, da se on vidi. On ne sme da, ona mora da bude neprimetna. Za jedno veče može se uraditi. Sve. Zavisi koju igračku uzmem da radim. One su gore komplikovane. One gore, oni zečevi sa ušima, oni su baš komplikovani, pogotovo što tu jedino, svaki onaj detalj mora da se uradi onda da se, nešto se zalepi, nešto se, ali ja više volim da ušijem jer ako se zalepi, ono može i da otpadne, kako da vam kažem. Svoju ljubav prema heklanju Vera je modernizovala izrađujući igračke za najmlađe prema motivima iz crtanih filmova. Njeni likovi stigli su do velikih evropskih gradova. Pariz, Beč, Prag, svuda su. Bukvalno su svuda. I u Bosni i Hercegovini, i u Hrvatskoj, u Sloveniji pogotovo obožavaju. Slovenci obožavaju naše ovdje igračke i sve što je naše ovdje. Nisam ja jedina koja radi igračke, ima i dosta, ali dođu, uzmu
pogotovo vole pčelice. Ove male, mini, ove priveske. To nose stvarno puno. A sad radim jednu jabuku koja isto lepo izgleda. Kako bi održali tradiciju ručnih radova, udruženje će organizovati radionicu za sve zainteresovane da uče veštine pletenja, heklanja, veza. Inače će u udruženju da se otvori jedna radionica ili škola za tkanje, za vez, za sve mlade koji žele to da urade, da nauče. I da mogu sve ovo što ja znam u tim radionicama i školicama da pokažem mlađoj deci, bilo kome, kogod je zainteresovan, dobrodošao je. A ta školica je besplatna, da svi znaju da rade. Svako za sebe da može da nauči. Opština Lučani je jedna od retkih opština koja posebnu pažnju pridaje očuvanju tradicije. Žene su te koje svojim veštinama prenose to znanje na mlađe generacije. Generalno mi kao društvo se zaklinjemo u položaj i ravnopravni položaj žena, da žene osnažimo, da ih ojačamo, a malo njih u stvari razume šta znači osnažiti ženu. Osnažiti ženu znači dati joj priliku da zarađuje, da se osjeća samostalno, da može da izdržava sebe i decu. Generalno, tradicija ima veliki učinak u tome. Malo žena se odlučuje čak i da upiše poljoprivredno gazdinstvo na svoje ime, a kamoli da krene u neko preduzetništvo. I one žene koje po nešto privatno rade, tipa mešenja kolača, veza, narodnih rukotvorina i toga, to više radi onako od kuće, a ne da ima registrovanu firmu. Registrovanu ne zbog toga što bi sad društvo i opština imali ne znam kakvu finansijsku korist od poreza koje će dobijati, već da bi te žene mogle da imaju sigurnost i da jednog dana to bude dodatak za eventualno neki penzijski staž, da na taj način budu obezbeđene. Opština Lučani nema preduzetnica, što ne znači da nema uspješnih žena u privredi. Mi imamo, na primjer domaćeg proizvođača i privrednog društva, Maksimu iz Lučana, gde je mozak, srce, kičma i sve ono što čini Maksimu gospođa Marija Tajsić, jedna od suvlasnika. Ali to je već velika, razrađena firma sa velikim profitom, sa velikim brojem uposlenih. Također, preduzeće Namenska je u jednom trenutku od 10 proizvodnih celina na čelu imala 8 žena. Između ostalog izvršnog direktora za financije, upravnike pogona. Tako da žene u opštini Lučani imaju, kad se odvaže, da krenu u poslove i da jednostavno skupe hrabrost, da stanu rame uz muškarce, da imaju podršku. Ali ono što fali ženama je, ja mislim, manjak informacija. Mi smo imali par tribina na kojima smo pokušavali da ženama kažemo da nije strašno, ne moraš ni da uspeš, možeš i da ugasiš to svoje gazdinstvo ili neku firmu, odvaži se i kreni. Podršku možeš tražiti, pa kaže, a šta ako ne dobijem? Pa sve u životu, ako nešto tražiš, možeš dobiti, a i ne moraš. Nema nikakve garancije, kao što nije garant ni da ću se sutra probuditi. To je prosto život i to je nešto što je činjenica. U opštini Lučani ima potencijala, ima vrednih, pametnih, sposobnih žena. Ono što mi insistiramo, to je na toj tradiciji. Međutim, osim jednog udruženja seoskih žena, ali nije to u smislu profitabilnosti. Ono što smo mi predlagali na tim tribinama je da ohrabriti žene da krenu u posao. A ono što mislim da mi kao društvo treba da obezbedimo ženama stručnu pomoć.
Ja možda znam da kuvam slatko, ali ne znam da pravim biznis plan i da na bazi njega tražim dotacije bilo od lokalne samouprave, bilo od resornog ministarstva. U tom smislu mislim da lokalne samouprave mogu puno toga da urade. Nije sve u pitanju samo novac. Drugo, da bi mogli da se bavite nekim preduzetništvom, morate da budete, što bi sad mlađe generacije rekle, elektronski pismene. Danas manje više sve aplikacije za dotacije, za subvencije idu elektronskim putem. Nisu svi spremni da to urade. Prosto to što neko koristi društvene mreže i telefon ne znači da može da se bavi i takvim poslom. U tom smislu bi, po našem mišljenju, trebalo više poraditi i na taj način učiniti i dostupnom informaciju ženama koje bi počele da se bave nekim svojim biznisom, ali i da im se pomogne u tehničkom smislu, da imate neko ko će da im pokaže i kako se vode knjige i kako se aplicira subvencije, kako se radi marketing. Možete li da napravite 1000 tegli džema, pekmeza ako one stoje u podrumu, a ne umete da ih pokažete i prikažete, a naravno svaka roba ima svog kupca. U tom smislu opština Lučani u ovoj godini nema nekih opredeljenih sredstava za tu namenu, ali pošto smo mi odgovorna lokalna samouprava, mi već polako pripremamo budžet za 2026. I upravo potaknuti tom pričom planiramo određena sredstva koja će biti donacije, odnosno dotacije ili subvencije za sve one žene koje se odluče da se bave nekim privatnim biznisom. Zato je vrlo važno da u toku ove godine radimo na promociji tog biznisa. Mi imamo žene koje se bave profesionalnom šminkom, žene koje se bave proizvodnjom peciva, cateringa, nešto. Ali to ništa nije registrovano u smislu nekog preduzeća da vi imate sigurnost. Danas vaša roba ide, sutra već ne mora. Ali kad imate firmu, kad imate jasan plan i jasan cilj i imate pomoć kako da plasirate te svoje proizvode i kako da zaradite, to je već druga priča. Dakle, zaključak jednostavan. Ženama treba pomoći da shvate da ne postoji ništa što ne mogu da urade ako to žele. Treba im podrška, treba im reći da mogu i naći im se kad treba. To što ćemo mi generalno reći, osnažit ćemo žene, to ne znači ništa. Osnažili ste mi kad ste mi pokazali kako se pravi biznis plan. Napravit ćete mi besplatno danas za sljedeću godinu. Ali one druge godine ću ja već naučiti od vas i od iskustva kako se pravi plan za sljedeću godinu. Tako da, eto, to je neko trenutno stanje sa opštinom Lučani i sa ženama koje mogu da krenu u svoje privatne biznise, samo ih treba malko izbaciti iz svog ustajalog stanja da mogu da se otisnu i da krenu. Ništa nije strašno. Ništa nije strašno i ne postoji stvar. Za žene je to karakteristično. Sa njima treba samo ta inicijalna pomoć i podrška, jer prosto žene su ne samo stub porodice i privatnih firmi. Žene su stub države. Žene, kad su ubeđene da to što hoće da rade i to što rade da je ispravno, za njih nema prepreke. Mnogo su upornije, mnogo su efikasnije nego naši muški saradnici, rođaci, muževi, braća, sestre, očevi. Tako da možemo i treba da pomognemo ovu ideju. Čuvanje tradicije kroz ručne radove nije samo način izražavanja kreativnosti, već i prilika za ekonomsko osnaživanje žena u manjim sredinama.
Kroz trud i posvećenost Vera Rakićević i članice udruženja Rajka Borojević dokazuju da tradicionalne veštine mogu pronaći svoje mesto i u savremenom svetu. Njihov rad inspiriše, spaja generacije i pokazuje da ljubav prema zanatu može prevazići granice, donoseći priznanje i podršku kako u lokalnoj zajednici, tako i šire.